pare malo kvare ljude, iskreno ti kažem, ali kad ti shvatiš odakle si, kad shvatiš ko si, šta si, onda ostaneš takav kakav jesi na početku bio. Čime se ti baviš? Ja kažem, pa ja sam trener. Aha, ja mislim nešto radiš. Džaba tebi i veliki biceps i trbušnjaci i sve, ako ti u glavi nisi dobar sam sa sobom prvenstveno. Kaže, nemam vremena za trening. Uđi na Instagram, uđi na time spent, koliko si danas proveo, 2 sata. Tih 2 sata mogu si da iskoristiš za trening. Znači, imaš vreme, samo cereš malo. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na Tornin podcast. Pre sam početka, možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, predložiti nove goste, subscribe-ovati se na naš YouTube kanal. Današnji sponsor podcasta 777 brand sportske opreme, prave gurtne, steznike, bandažere, pojas sa gurtnom, najbolje od nas cene kvaliteta, jako pristupačan, a današnji gost je trener, online coach Marko Stojanović. Ovako prvo uvodno pitanje, šta ovako znači biti slobodan, ovako sad kad bi ti rekao neko, šta znači biti slobodan? Šta znači biti slobodan po meni? Ti da si me sad, da si me pozvao pre 3 sata, da? Ja bi sad mogao dođem odmah. To je za mene biti slobodan. Da, znači biti slobodan, no ako... Mogu sve i odmah sad, zavisi kako ti gledaš na neke stvari, šta si postigao u životu, da li imaš tu slobodu, da li te posao vezu ili te nije vezao, ako radiš u smeni, ako radiš za nekoga neće moći, ako radiš za sebe onda može. Ako imaš pomoćnike, ako imaš dobar tim, dobru ekipu oko sebe onda može. Znači meni se dešavalo, recimo sa jednim mojim, da kažem, saradnikom iz Hrvatske, ja sam bio u Nišu i on meni kaže, pravili smo neku strategiju, nešto što se tiče Instagrama, društvenih mreža, reklamiranja, i on meni kaže kao, ma trebali bi to uživo. Ja mu kažem, dobro, nije problem nikakav, i on meni kaže kao, pa kad si mislio? Ja kažem, pa sad je rekao, evo, 11 ujutru, ja mogu budem kod tebe koliko mi vremena treba do Zagreba. Kaže, on si ozbiljan, rekao, ozbiljan. Ja sednem u auto i odem kod njega. E, to ti za mene znači biti slobodan, iskreno. Da, znači što više slobodnog vremena. Pa recimo da više, što više slobodnog vremena i da od Boga zdravlje sutra kad budeš imao porodicu, da to možeš sa porodicom da pratiš. Treba ti osoba pored tebe koja će to da prati sve. I to je to, to je za mene ono vrhunac, da kažemo. Kad budeš imao porodicu, decu, da sve to... Da to može tako, da recimo sad ide nam sve na letovanje, zimovanje, sednemo, idemo, ne sad da planiramo godinu dana da napred. Da. Tako da to za mene znači biti sloboda. Nikakva finansijska sloboda i one te neke stvari, ja to ide jedno s drugim, ali ne bih sad o tome sad. A i neko kaže, bogat si onoliko koliko imaš slobodnog vremena, da bi se složio s time? Pa recimo da, vidi, najiskrenije da ti kažem, i složio bih se i ne bih, iz razloga što više bih se složio, zato što recimo ja, konkretno što se mene tiče, ja imam dosta slobodnog vremena, a i kad radim, meni to ne predstavlja nikakvo opterećenje, zato što posao koji radim prvenstveno iz ljubavi, na drugu stranu i na drugo mesto je, naravno svi radimo za novac, da radimo, da zaradimo, da imamo novac da živimo lepo, i novac ti donosi neku drugu vrstu slobode, što se kaže, zato što sad pare malo kvare ljude, iskreno ti kažem. Svedoci smo toga svakodnevno, ali kad ti shvatiš odakle si, kad shvatiš ko si, šta si, kad ti ne treba nikad tuđa neka potvrda i ne treba ti sad da ti neko kaže ko si, šta si, nego ti znaš ko si, šta si, šta si uradio, šta si prošao, onda ostaneš takav kakav jesi na početku bio. Da. Tako da nikad ne treba da zaboraviš i drugare koji su odmalena sa tobom, kao što ja imam sad, i koji su sa mnom od početka, iz detinjstva bukvalno, i dan danas smo svi na okupu, i to je to. A ljudi se menjaju. Da. Nažalost se menjaju. Menjaju društvo često, ja nisam od tih, nikad nisam menjao društva, samo sam odstranjivao ljudi iz svog života. Ko mi smeta, ko mi unosi neku energiju. Ko ti jednostavno tu i ne pripada, da. To je to, odstranim iz svog života, slušaj, brate, to meni ne odgovara, i to je to. Ne, bolje da se, da nemamo kontakt, i to je to. Nemam ja problem s tim uopšte. Pa da, ne slažete se po energiji, po pa svemu da tome. Da, i neke stvari, ne volim zavidne ljude. A nažalost ima i toga puno.
Znači, čim dosegneš malo neki viši nivo, ma vide zašto ja nisam tu, zašto on ima to što ima, a zapravo to akumuliralo se sve godinama, to bilo kao ono preko noći po navodnicima. Pa da, preko noći malo teže, ali pa da. Mislim ono što, kako ti kažem, taj uspjeh preko noći traje 10-ak, 15-ak, možda i 20 godina, zavisi kako kod koga. Kod mene traje, recimo, ono, ja sam pre nekih možda 13-14 godina krenuo se bavim time čime se bavim, a ono da kažem neki visok level i da sam da imam oko sebe tim, ekipu koja mi pomaže dosta, koji su mi ljudi od poverenja, to su sve moji ljudi, to je nekih možda 3 godine traje onako u kontinuitetu. Da. Tako da što se toga tiče, što se posla tiče, ja taj posao živim, bukvalno živim i to je to. Da. A da li za tvoj uspeh sad konkretno, da li je tu bilo potrebno puno odricanja ili kako? Pa vidi, ja sam na primjer, kako ti kažem da me shvatiš najbolje, dok su moji drugari, recimo, ja sam sad nekih 12-13 godina još krenuo da se bavim nekim poslovima, odnosno bavio sam se programiranjem, to sam krenuo da učim. I ja sam još tad imao tu usađenu naviku da moram da radim, da bi nešto svoje stekao i da bi imao nešto svoje i uvek sam imao svoj novac i uvek sam sa, i oni, svi moji drugari to znaju dobro i uvek kažu, on je uvek imao neki svoj novac. Tako da, što se toga tiče konkretno, ja sam još mlad dosta krenuo da radim i što se tiče odricanja konkretno, dok su se moji drugari igrali, izlazili, znaš kako već ide u pubertetu, diskoteke, ovo ono, piće, ja nisam. Ja sam znao, onda je tu, nakon tog posla došao i trening i onda sam se ja prebacio skroz u tu drugu sferu, sam vidio šta me najviše interesuje. I kako ti kažem, ja sam znao i da idem, jer meni, ja živim malo na periferiju u Nišu, to ne bih menio ni za što, znači ne bih nikada otišao u grad. I onda sam autobusom išao do centra grada, tamo sam trenirao i to je to. Znači, odricanja su bila, ja sam u školi nosio svoju hranu, nosio sam bukvalno po činijama sve lepo, dobio sam nekih 200 dinara za užinu, nekad je bilo i manje, zavisi koliko su moji roditelji mogli da mi pruže. Mogao sam da biram u tom trenutku da li ću da jedem neku brzu hranu ili da biram nešto drugo. Ja sam uvijek birao, išao sam stanicu dalje od škole da bi tamo uzeo meso, jer su mi pripremali meso, jedna mesara u Nišu, pripremala mi je meso za 200 dinara, sam mogu da uzem 400 grama, to pamtim. U to vidi, da, možda i pola kilograma. Sad to zvuči baš. Znam, da. Tad sam mogao i ja to lepo stavim na 2 ili 3 obroka, zavisi kako kad. Pored toga dodam pirinač ili krompir i imao sam 2 ili 3 spremna obroka. Da. Ili nešto drugo, pored toga. Salatu i u školi, na času, ja sam misterivali su me par puta. Noži, viljuška i samo seci. Uzmem, jedem i profesorka kaže, molim te kao, ja jebika, meni bilo vreme tad za obrok. Mislim, to je malo i preterivanje, ali da kažem da sam ja išao u tu stranu, ja se pokupim i izađem za čas, ona me upiše. A si dobio neke pogrdne komentare što si ti lupam nosio? Sve to. Pa vidi, to uvek postoji. Da. Pa prvi roditelji nisu, mislim, da su davali pogrdne komentare, ali su u početku bili jako skeptični. Ja sam onda sa njima morao da vozim neke razgovore, razumiješ? Da. Ja sednem, pojedem, gladan sam, pojedem 10 jaja, oni meni, nemoj to, što će da tebe ubije, to će ovo, to će ono. To i danas, dan-danas imaju. Da. Ali kako vreme ide i kako odmiče vreme, dosta ljudi se edukuje, tako da imamo manje takvih roditelja. Da, i takvih slučaja, jeste. Toliko, koji toliko brinu. Htio sam te sad nešto pitati, baš to, kako uopšte, na primjer, drugi ljudi, da, na primjer, roditelji, bliski prijatelji, da budu, tako reći, uključeni u naš proces, našu transformaciju ili mršavljenje, kako u njih da objasnim ili edukujem na neki način, zato što ako ima neko 15, 16, 17, 18 godina, nebitno, njima je teško da sad kažu, ne znam, mama, tata, neću da im to za ručak večeru, hoću da spremi nešto da dobro, zdravo, i šta kaže keva, šta praviš budalo od sebe, ja skuvalo ovo. Jest, to je vrlo često. Tako da i ja, ali postoje i takvi roditelji, ali postoji i druga strana. Ja sam se susretao gde su me roditelji sami zvali kad uvide da dete ima problem. Kad uvide da dete ili neki maloletnik koji je već 16-17 godina, prelazi u punoletnika,
da kažemo, kad roditelji uvide sami problem, onda su me zvali i brinuli dosta i onda oni kažu, ja ću da mu spremam hranu, ja ću sve, ja ću da mu pomognem, ja, moja podrška će tu da bude maksimalna, tako da ima raznih slučajeva. Da. I ovih koji ne podržavaju, ja nisam bio u početku podržavan, ali kasnije su mi pružili podršku kad su videli da sam ja tu zagrizao dosta i da to hoću da bude to moj život. Da. Iskreno ti kažem, niko nije verovao da će da bude, niko nije verovao da od toga, znaš kako to ide, meni na primjer kažu, kao čime se ti baviš, ja kažem, pa ja sam trener, aha, ja mislim nešto radiš, kaži, nema problema, razumeš, jebi ga, i onda on posle, pa kako, pa eto tako, razumeš, vidi nešto što sam ja kupio sebi ili auto koji vozim i svašta nešto i onda kako, nije od toga, dobro, poštenje, nije od toga, prijatelju, sve u redu, tako da, što se tiče te podrške, evo ja imam jedan primjer, sigurno ste videli na Instagramu, pričao sam o tome više puta, gdje je suprug sam podržavao svoju ženu koja je imala 149 kg, sad smo na 85. Da, mislim sad to vide, da. Da, Monika se zove, mislim dosta pričam o njoj i često, u svim emisijama sam pričao, zato što je to stvarno onako redak primjer, gdje je on dosta njoj dao podršku, spremao hranu, snimao je, meni slao snimke, ona i ne zna srpski čak, devojka, žena. Stvari. Ona i ne zna srpski, s njim sam komunicirao sve vreme, ona je sad nešto krenula da priča sa mnom, počela da uči jezik, tako da ta podrška dosta znači, a kako da nekog nateraš, teško, jako teško, zato što roditelji pre svega brinu za svoje dete i onda, a i oni sami nisu dovoljno edukovani, da. I onda kad vide da je dete skroz ok, da nije gojazno, nema nikakav zdravstveni problem, onda je to sve u redu, ali kad već dođe do toga da imaju problem, i da se javi neki zdravstveni problem ili dete na oko je ono gojazno da kažemo i onda se jave i onda shvate da mora da menjaju neke stvari. I onda da mora da im pruže podršku, da moraju da ne bi bilo uključivani lekovi i terapije. Da. Tako da što se tiče te podrške jeste bitna, ali vrlo često i sam čovjek treba prvo da shvati zašto to radi, zato što mnogi se upuste u to samo radi izgleda, ne shvataju benefite toga, ne shvataju da trening snage, brzi hod, trčanje, kako god, može njima mnogo da pomogne i mentalno, zato što ne kažu džabe ljudi u zdravom telu, zdrav duh, to je jako bitno, džaba tebi i veliki biceps i trbušnjaci i sve, ako ti u glavi nisi dobar sam sa sobom prvenstveno. Ako sedneš sam u sobi i misliš o svom životu, misliš o sebi, moraš da vidiš s čim si nezadovoljan, s čim si zadovoljan, na šta treba da radiš, šta treba da radiš na sebi da bi bio zadovoljniji, da bi ljudi oko tebe bili zadovoljni, a ne da budeš ti stalno nešto nezadovoljan, ko je kriv, ne kriviš nikoga, sam si kriv, sam si odgovoran za sve. Da. Znači sve što nam se u životu dešava, meni, tebi, njemu, kako god, sami smo krivi za to i sami smo odgovorni. Ne krivi, da ne kažemo krivi, ali smo odgovorni sami za... Da, za svoje uspehe i neuspehe, jeste. Tako, jest. Odgovoran si sam, znači neće niko umjesto tebe da ustane ujutru, da obavi šta ima obaveze, da se bavi nekim poslom, neće niko umjesto tebe da ode na trening, neće niko umjesto tebe da spremi hranu, hoće neko da ti pomogne, naravno, ali trening... U redkim slučajima nema to, da. Pa da, ja da, sam sve sam, ja sam se sa nekih... 16-17 godina, pa da kažem 17, ajde, preselio u Beogradu, tu sam živao, možda sam, da. Preselio sam se u Beogradu i živao sam sa cimerima tu. Oni su videli šta ja radim, videli su kako ja živim i jedan od njih mi se pridružio. Da. Bio je gojazniji, pridružio mi se, krenuo da radi to što ja radim. Trenirali smo zajedno, hranili smo se zajedno. Ja sam uživo gledao kako to sve utiče na nekog čovjeka ko nije bio fizički aktivan. Do duše, on je ranije bio fizički aktivan i imao neku povredu ozbiljniju saobraćajnu nesreću, pa je onda zbog toga i prestao. Ali ono, tad sam najviše video koliko znači nekome ko nije se bavio fizičkom aktivnošću dugo i krenuo. Da. Čovjek i drugačije se osjeća i lepše spava i lepše se budi. Još ako pored toga uvedeš još neke druge zdrave navike, a može dosta toga da se da. Uvede. Dugoročno se to jako puno da, isplati. Na baš puno možda frontova. Ti nećeš osetiti to u prvih mesec dana. Da. Prvih dva meseca. Ako to budeš radio stalno, onda ćeš sam da shvatiš kako ti se mozak samo menja.
razmišljenje ti se menja, misli ti se menjaju, nešto te tera da ideš napred, bukvalno. Da. A zamisli ti ležeš ceo dan, ne radiš ništa, kako može nešto ti se desi, razumiješ? Ne može ni loše ni dobro da ti se desi. I onda očekuješ nešto da ti se desi, a ne može ništa. Da, pa ne sneva, kriv ti predsednik, kriv ti ovaj, kriv ti onaj, kriv ti, kriva ti država, tako da nije baš tako. Jeste. Znaš, ali to ljudi ne shvataju, veruj mi, teško shvataju. A šta bi ti sad ako rekao šta je zdrav način života ili generalno zdrav život? Šta to predstavlja? Da li to predstavlja biti onako skroz rigorozan ono, sa dijetom, da li to biti fleksibilan, da možeš nekad i da izađeš, da možeš nekad i da popiješ, pojedeš, ono, ili da skroz ono, budeš restriktivan. Šta to znači biti, ili to znači biti balansiran, šta to znači za tebe? Za mene, vidi, evo, ja ću ti dati konkretan primjer ja. Recimo, ja sam sad, pre nego što sam došao ovde kod vas, da? Bio u kafani, pitao sam te koju kafanu, gde da jedem. Pojao sam, najbolje vam preporučio. pojao sam nešto što kad bi neko video, on bi rekao, jao, kako ti to jedeš i treniraš, razumeš? Da. To su neke stvari koje ljudi ne kapiraju. Znači, nije dijeta kao dijeta zdrava. I nije, to je po meni, ja prvi kažem i klijentima i svima, molim te tu reč da izbaci iz glave, da. Dijeta može da bude restriktivna, gde ti imaš neki zdravstveni problem i gde ti moraš neke stvari da izbaciš, koje će tebi, jer tebi smetaju te stvari, to možemo da zovemo dijetom. A da zovemo dijetom način života gde si ti odabrao da malo se hraniš bolje i da spremaš hranu drugačije, na drugačiji način, da to bude zdravija priprema. Ja sam 1000 puta rekao, imaš piletinu 100 grama koja je spremljena na grilu ili skuvana, jeste, nema nikakav ukus, ali može i da ima ako se lepo spremi. I imaš piletinu koja je u ulju, koja ima ovde mnogo manje kalorije od ove, duplo manje, zato što ovde ima previše ulja. To je samo razlika u načinu pripreme. Tako da, a što se tiče konkretno zdravog načina života, po meni, svaki sportista, svaki biznismen, svaki uspešan čovek se bavi nekom fizičkom aktivnošću. Svaki taj čovek brine o svom telu, brine o svojim mislima, znači brine o svojim navikama pre svega. I to dovoljno govori o tome da treba neke zdrave navike redovno uvesti. 3 puta nedeljno svako može da izdvoji za fizičku aktivnost, znači ne može nikom ubediti. Pola sata vremena može to, sigurno. To sigurno, jasno. Ali ja taj osjećaj ne bi menio ni za što, na primjer. Da. Ni za šta ne bi menio. Znači, ni za šta ne bi menio taj osjećaj posle treninga i to, znači, ne bi nikad menio. Zdrav način života po meni je da današnji čovek treba što više da se kloni tehnologije, odnosno telefona i tih stvari. Nažalost, neki ne možemo, neki može. Da se kloni što više toga i da se više fokusiram na tu fizičku aktivnost i na zdravu hranu, da bira šta će da jede. Ja mogu sad da odem na kiosk da jedem burgera, mogu i da odaberem neku zdraviju varijantu tog istog mesa. Naravno, da. Tako da, opet je sve stvar ličnog izbora. Po meni, neki zdrav način života je da što više smanjimo stres, pre svega, da imamo zdrave odnose sa ljudima koji su oko nas, da brinemo o svom telu, da imamo neke navike koje su, sad, niko vas ne tera da se tuširate hladnom vodom ujutru. Da, to je tvoj izbor. Ja, to je tvoj izbor, ja sam to probao, radim i dalje, ne radim svakog dana, jednostavno nekad preskočim, ali radim, ali ni meni se to ne radi nekad, ali su to ti neki, kako da kažem, ta neka količina stresa u tom trenutku koja će tebi sutra dugoročno da znači. Da. Tako da i te loše, da kažemo, i stres kao stres, loše stvari koje se u životu dešavaju čoveku nisu baš one toliko loše. Znači, neke od tih stvari služe da bi mi ojačali, da bi mi bili stabilni, da bi mi krenuli da napredujemo u životu, da nas teraju da idemo dalje. Da izaći iz one komfora, jeste? Da, tako jeste. Tako da, što se mene tiče konkretno, ja volim i da popijem. Kad su proslave, svadbe, 18. rođendan i prvi rođendan, i hvala Bogu, sad je tako u društvu, moji drugari, polako, sad moj brat čeka dete, tako da kad su ti prvi rođendani, 18. rođendani, kad su, ne znam, svadbe, venčanja,
da. Proslave neke, ja se, brate, lepo otkinem i to je to. Znači, barem sam, si iskren, pa transparentan, pa jeste. Pa vidi, gle sad, ja volim to, volim tu muziku i svi znaju koji me prate redovno na društvenim mrežama, znaju koju muziku ja volim, ja se ne pretvaram nikad, ne slušam, da. Slušam šta mi se sviđa u trenutku. E, to je to. Najviše volim kafanu i najviše volim tu muziku i da se ne bavim ovim načinom života, ne znam šta bi bilo sa mnom, iskreno, da se ne bavim ovim poslom, sa kojim kažem, ne znam šta bi bilo sa mnom najiskrenije. Da. Nečim bi se bavio sigurno, ali da kažem ono da što se mene tiče konkretno, ja sam uvek za rakiju, uvek za sir, za dobar sir, uvek za dobru narodnu muziku, odnosno južni vetar i tako. Za dobro, za dobre meze uvek. Da, tako da nikad to neću uskratiti sebi. E sad, bilo je period u mom životu kad sam ja rekao sad se pripremam za to i to, ne želim to, to je to, može me tera kogod, može me šta god, ja sam to odabrao i to radim tad u tom da. Trenutku i to je kraj. Znači ja sam to tako rešio. Neću da menjam te stvari, meni je bitno, ja odem kod nekog kao, pa ne poštuješ me, nije da te ne poštujem, samo hoću da ispoštujem sebe trenutno, neću da jedem to sad, zato što imam neki svoj cilj koji sam hteo i to je to. Jasno, jasno. Znaš, te stvari igrade karakter dosta. Da, pa jest, jest. Tako da to je to, ali opet ti kažem, ja sam prvi kad su ta veselja i to i muzika i sve. Jebi ga, sutra dan, ležiš malo, može i neka infuzija, vrlo često. Infuzija. Da, vrlo često. I ti će kao novo posle, a jebi ga, šta treba sad ja da sedim kao neki debil tamo i kao, ne, ja ću piletinu, molim te. Koja crna piletina, treba živimo malo, brate, razumeš, aj sad jednom nedeljno je možda previše da ti budeš jednom nedeljno pijan, razumeš, daleko. Da. Ali jednom u dva meseca, jednom u tri meseca, pa šta fali, ništa. Da, ne, spremaš se za takmičen bodybuildingu, tako da, jesno. Opustiš se malo, pa naravno, slažem se. Meni je to ono. Perfekcija, iskreno. A rekao si da ljudi sad treba češće, mislim, što više da izbace telefone i da se što više bave nekom fizičkom aktivnošću. A šta misliš o tome da, kako vidim u teretani, mislim, kako sam sad počeo da radim u teretani, da što vi sad brdo mase koriste telefone dok treniraju, čak i previše koriste i čak uopšte ne rade to što bi trebalo da rade, čak i previše pričaju, ono, razduži se to na par sati, zabodu na nekoj spravi, šta god, ono, čak ni ne treniraju kako treba i onda očekivaju nešto za uzvrat. Pa taj telefon ti sklanja fokus s treninga i odnosno ti si došao tu zbog sebe tih sat vremena i onda ti to skloni fokus dosta. Zato što, mislim, ja konkretno i meni se dešavalo, iskreno da budem, dešavalo se, svakako se trudim da pustim muziku, stavim slušalice, to je to. Mojih sat vremena tu sam došao zbog sebe i to je to. A sad, što se tiče konkretno tih telefona, da se ja pitam, deci zabranio korišćenje telefona. Znači, zabranio upotrebu. I to u školama ili oko generalno? I u školama i generalno, iskreno ti kažem, zato što tu svašta nešto može se vidi. Opet, taj internet, koliko je dobar, toliko je loš. Neko naravno. Može da ga iskoristi dobro, neko loše. Znači, sad imaš ti tu brdo dobrih ljudi, mislim dobrih ljudi, brdo edukativnih videosnimaka, brdo kvalitetnog sadržaja koji može toj osobi da dosta unapredi neke stvari o životu, o znanju, o nečemu što ga interesuje. A može i da to odvede u drugu stranu. Sad isto i to izbor, ali dete kao dete... Sve zavisi šta ti upiješ, a dete upije sve. Da, tako da ja bi deci to zabranio, iskreno da budem. Znači, da. Zabranio bi deci upotrebu ili dozirano samo i to je to. Da. Doduše, evo ja, na primjer, kao klinac sam dobio svoj prvi telefon sa 6 godina, a čak ga nisam uopšte ni koristio. A svoj prvi kao neki telefon sam dobio... Slagaću te u petom ili šestom razredu. Ja sam tada dobio peti, šesti. Tako nešto. I tada ga sam ga slabo koristio. Možda, u stvari, ja imam malo problem s tim godinama, ne znam koji je razred bio. 13 godina, ne znam koji je razred, pa zato. Ja sam provodio dosta vremena na računaru, ali nisam igrao igrice. Opet je tu velika razlika. Znači, sa 12-13 godina... Ja sam učio programiranje, pravio sajtove i tako da sam još tad neke korisne stvari radio što se tiče te tehnologije i koristio to. Igrao sam igrice naravno, ali ni blizu koliko sam koristio da radim još tad. Da. I još od tad tu naviku za radi te stvari to vučemo iz porodice, jer moj otac radi svakog dana i on je meni donekli bio neki uzor što se toga tiče.
Zato što kad je neko toliko godina konstantan i toliko se bori i trudi za porodicu, onda to mora se prenesi na dete. Da. Razumiješ, onda dete samo vidi i upija. Tako da je meni to odatle. Da, to jeste. Šta ti viš, ti hoćeš to da ponašaš i da prodrukuješ pa, na kraju krajeva, jeste? Da. Ovaj, a da li bi se složio, da li je zdrava hrana skupa ili nije? Pa vidi, ja sam skoro, moram to da ispričam, skoro krenuo na doručak u obližnjoj kafani u Nišu, dobro, u Niškoj banji, sa devojkom i sa mojim najboljim drugom. Pored puta stajao jedan čovek koji ima, ja mislim, 93 ili 94 godina, nisam siguran, tačno pisao sam post o tome, on je prodavao jaja. Jaja i svašta nešto domaće tu. Da? Se da je domaće. Ja, prošli smo i mislim sam čak pročito taj post. Da, meni znam se upala lampica, rekao sam vrati se, nisam ja vozio, vozila moja devojka, vrati se. Ona se vratila u Rikvici, kao šta ćeš, kao sr, ja kajem se čekaj me. I zašto sam i odem kod njega, ne može čovjek da ustane. Znači, sedi, ne može da ustane, ne znam ko je njemu ono pomogao, razumeš, da donese, da sve, da, kaže, da. Dovezo ga neko, nisam siguran da li je sin ili neko, i čovek prodaje tu domaće stvari. Kažem ja njemu, koliko vam košta to, koliko košta jedno jaje, interesovalo me domaće, kaže meni 20 dinara, a mi ga plaćamo i više u, ali nije domaće, nije ni blizu od onog što kupimo u Lidlu, u Maxiju. Jeste. I ja njemu kažem, rekao, daj ti meni tu, ne znam koliko je, kupili smo, ja mislim, 70, 80, možda čak i 100 jaja, sve što ima, ostalo mu još malo u torbi. Ja sam mu sve sam to pokupovao i rekao sam mu, i dao sam mu naravno mnogo više od onog koliko vredi, iskren da budem, jer u trenutku kad sam prišao, setio sam neku preveliku dozu poštovanja prema tom čoveku, iz razloga što čovek u tim godinama, kaže meni, ja kažem, pa kao, ja ga pitam, rekao, a ta jaja odakle su, kaže, pa iz mog dvorišta, kao ja i baba čuvamo kokoške, kao one tu kljucaju, znaš, ne hrane ih ono, da, po fabrikama što se, tako da sam, on se i dalje bori, i kao ja da bi zaradio za mene i za babu da imam, bukvalno, znaš, za ženu njegovu, tako da sam osetio veliku dozu poštovanja kad sam prišao, iz tog razloga što sam shvatio da se čovjek u tim godinama bori, ne može stoji, veruj mi, ne može stoji, jedva ustoji, ja sam se razmišljao da mu ponavim da sedne jer mi mnogo bilo neprijatno. Znači, on se u tim godinama bori i sad ti dođe neki, kao što meni imam, nemam pojma, imao sam raznorazni klijente, dođu 23-24 godine, mene mrzi. A, mrzi te burazir, jel da? Dobro. Treba da izbaci to iz rečnika, da, mrzi me, da, neću, ne, znači, želim. Meni onda to, kad stavim tu paralelu, to bude onako, ne znam, zaplako bi bukvalno, iskreno ti kažem. Znači, i vidim tog čoveka koji tu se bori i dalje, nije njemu mnogo ostalo života, razumiješ? Da. Nema tu on puno života još. Daj Bože da on živi 150 godina, u, da, onom stanju teško, koji sam ja vidio. Da. Ali on se i dalje bori. Opet koliko je to snage tu zapravo treba, da, za sve, da, to da bi uradio, jeste? Da. Tako da, što se tiče te zdrave hrane, odnosno što si me pitao konkretno, malo sam skrenuo s teme, ali morao sam to da kažem, ja bi tu zdravu hranu i tu domaću hranu naplaćivo debelo. Debelo, velika je to muka, veruj mi. Da. Ogromna je to muka. Ti ljudi koji na selu tu domaću hranu, ima jednog prijatelja koji ima svoje domaćinstvo u selu, koji sam proizvodi meso, sam postavljao sam ja to često na storiju, znaju ljudi, gde sam, išao sam i u žetvu, išao sam i u braništu gde se seku drva, da nasečemo drva za ogrev za njega, išao sam i na njivi s njim, tako da meni to prija jako. I kad odem sa njim, ja u stvari vidim koliko treba muke, truda i rada da bi to parče mesa na stolu došlo, tako kako dođe. Jeste. Preveliki trud treba da bi se to desilo. Tako, i onda ta zdrava hrana, odnosno, to je bukvalno zdrava hrana, to ti je domaća, da, to treba da košta bar duplo od onoga što je u radnjama. Da. Da. Jer nerealno je da čovek koji toliko uloži sebe, ne može zaradi novac samo da plati to gorivo, odnosno naftu, da bi on koristio. Ja da ostane tom jednom čoveku da preživi. Ne ostane ništa, veruj mi. Ja sam se to uverio lično, ne ostane njemu ništa. On ima drugi posao, ovo radi iz ljubavi, voli poljoprivredu, radi, time se bavi i decu svoju hrani tom hranom. Često smo kod njega, tu i on to zove, to svoje domaćinstvo etnovila, što je i
ne vila, nego ne znam kako da nazovem to. To nije sad to, kad ja kažem vila, neko će pomisliti da je to neki raskoš, nešto. Ne. To je seosko domaćinstvo koje je stvarno uvreda da kažeš vila, ona vile koje vidimo na Dedinju, uvreda je da porediš te dve stvari. Veruj mi. Znači, koliko tu, to je održano, je to koliko tu truda i koliko tu muke uloženo, da su oni svaki kamen s brda donosili tu, zidali to, gradili ručno sve, i koliko truda je u stvari on uložio da to parče mesa ili to domaće jaje dođe tu na stolu. Baš puno. Da. Tako da, što se tiče te zdrave hrane, ja bi to naplaćivao mnogo više nego što je realno. A da se vratimo malo na temu sad, da li je zdrava hrana skupa, po meni, ti sad odeš na kiosku i kupiš pljeskavicu ili burger koji, ko zna od čega je, iskreno, ni ti ljudi, ja mislim sami da ne znaju o to meso kakvo je, vrlo često, ali ima i kvalitetnih, da ne grešimo dušu sad, košta će te sigurno 400 dinara. Minimum. Da. A ti da. Za 400 dinara mislim da možeš da kupiš mnogo više hrane od toga što si kupio, da imaš za dva možda i obroka, ako budeš sam pripremao kući. Jer evo, ajde, mislim, izvodili su mnogi moji kolegi i ja sam par puta izvodio matematiku. Ti danas da jedeš 3-4 puta tako u gradu ili u restoranu, u kafani, ne može da te košta manje od 20 eura. Danas. Ako da. Jedeš u kafani, u restoranu, ako jedeš na kiosku, ne može da te košta manje od... Puta 30 dana, 600 eura. Za 600 eura ima da se kupi dosta kvalitetne hrane. Ne mora ni da te košta... I ako te košta skuplje, opet te košta skuplje, znaš šta si pojel, da. Znaš da si ga sam spremio, znaš da je kvalitet velika razlika, da. Da, da, da. Ali i gledaj, recimo, ima po Instagramu ima dosta ljudi koji sami čuvaju te životinje, čuvaju i prodaju tu, trude se da tako zarade. Tako da na taj način na Instagramu ja sam objavio par puta na storiju da mi puste linkove profila koji prodaju ovu domaću hranu. Ima svega, i mesa, i sira, i jaja, i svega. Svega može se nađe domaće. Da. Tako da, to je jedan od načina da se nađe ta domaća hrana. Sad je bar lako. Ranije informacija putovala iz Novog Sada do Niša 4-5 sati. A sad, koji 4-5 sati, lupno sam putovala možda i dan, a sad putuje par sekundi. Ovako, koliko tebi trebalo da me pozoveš da dođem? Trebalo ti par sekundi, samo da mi pustiš poruku, ranije toga nije bilo. Da. Tako da sad, to je isto i prednost interneta i društvenih mreža, umrežavanje je mnogo lakše i mnogo se lakše dođe do nekih stvari. Ti sad na internetu možeš naći šta god. Bukvalno. A ima ljudi koji to rade zaista kako treba i koji tu kvalitetnu domaću hranu, da kažemo, na pravi način tretiraju, gde ti stvarno možeš da kupiš nešto kvalitetno i da pojedeš kvalitetno. Da. Tako da, po meni, ako uporedimo tu i ovu iz marketa hranu koja dolazi ne zna se odakle, vrlo često, ne može se porediti to, iskreno ti kažem, jer ja sam znam, opet sam ti ispričao koja muka je potrebna za to, video sam, uverio se lično, nisam verovao dok nisam osetio da. I video, znači mi smo bili na kombajnu, ja sam s njim bio, iskreno ti kažem, bio sam, to je prašina, to je haos, to je 40 stepeni, to je bukvalno ono, razumeš, znači muka, da. Stvarno je muka. A nekako ti onda bude draže kad ti to sve uradiš, kad imaš taj ceo proces obrade, da tako kažem, i onda kad doneseš to parče mesa, sira, šta god, jajeta, na sto, onda ti bude i više i lepše uživaš u svemu tome. Nego sad kad ti dođeš iz ranje, pa onda ovako. Bude mnogo lepše. Jest. Mi odemo dva dana, prespavamo i kad ima tako neki posao, skoro smo ubacivali kukuruz u ambar i odemo. I radili smo, ne znam, pa smo posle išli do braništa, sekli drva, vratili se i mi smo tu sad nekih 4 sata radili, konstantan rad. Kad sedneš, seli smo svi zajedno, moj brat, moji prijatelji i njegovi prijatelji, svi zajedno smo seli tu koji su bili da pomognu, seli smo svi, znaš kako to lepo osjećaj. I onda on krene da priča neke stvari koje on, jel znate vi koliko treba da mi dođemo do ovog sada, znate ko je to, ti tu shvatiš koliko su te stvari lepe u stvari, razumiješ? Jeste. Znaš, ali opet, nije uopšte lako, zajebano je, velika je to muka i treba mnogo, mnogo, mnogo više poštovanja za seljaka i za poljoprivrednika. Da. Tako da, seljak kao seljak, da kažemo, je jako bitan za jednu državu, što ja iskreno mislim, i ne samo za državu. Pa bez toga država ne bi postojala, kako god okreneš. Da, nažalost, to kod nas nije tako. Da,
A to kako su ljudi ne cene uopšte, uopšte to. Ja sam to shvatio da. Iz ličnog iskustva video, shvatio i mnogo drugačije gledam te stvari, baš drugačije. Da, tako da ljudi, poštujte seljake, kupujte domaće, nemojte u marketu i to je to. Najbolje je tako. Pa da. Ili ako možeš u tvom nekom okruženju, ako si ovde, znaš da neko radi, jedem što ćeš ti dobiti zdravu namirnicu, jedem što će on dobiti novac da ima za dalje. Da, jeste. Tako da to je... Jeste. Obostrano korist. Tako je, da. Ti dobiješ zdravu hranu, zdravu namirnicu, on dobije novac s kojim možda živi, da funkcioniše dalje i to je to, da prehranjuje svoju decu, da kako pa god, da ulože dalje u to i da to bude, mnogo... Pa svi budu zadovoljni, jeste. Tako da ja iskreno, kad god vidim tako nekog, neku bakicu, dekicu koji prodaju nešto, priđem, kupim, platim... nešto što mogu da platim, nego iz poštovanja bi dao pet puta veću sumu novca koju mi kažem. Da. Iz poštovanja, iskreno ti kažem. Zato što ti ljudi stvarno neki od njih koji sam ja upoznao su stvarno toliko čiste duše i toliko su onako da kažem, vidiš da ti on želi dobro i da ti, ja kad kupim od njega meni lepo bude. Razumeš? Naravno. A kad kupiš od nekog debila smuči mi se bukvalno, razumeš? Dešavalo mi se. Jeste, slažem se. Tako da mnogo su bitne te stvari i ti ljudi su stvarno nekako posebni, iskreno. I mislim da toga više neće biti. Sve će biti manji i manji. Pa manji i manji, nestaće. Ako se nešto ne promeni, ali teško. Tako da mislim da to treba mnogo da se ceni. Da. A da li bi se složio, da li nekako hrana može da utiče na našu percepciju šta je zdravo, a šta ne? Pa vidi, ja obično volim da kažem da hrana koja je termički previše obrađena u dubokom ulju, pohovana, koja je industrijski prerađivana, nije hrana. Da. To nije hrana. Tu ima svega i svačega. Tu ima emulgatora i pojačivača ukusa i previše soli. Sad neko će, to možda malo kontradiktorno deluje, jer soja je nama potrebna, ali ne na taj način, u sklopu sa tim ostalim stvarima. Tako da to za mene nije hrana. Iskren da budem... E sad, pojam zdrava i nezdrava hrana je malo iskrivljen danas. Šta je danas zdravo, šta nije? Pa, znaš šta je? Sve je u procesu proizvodnje, da. Po meni. Znaš kako su pričali, slanina je katastrofa u jednom da, to bila, nikako to izbegava, to je kancerogeno, to je ovo, to je ono, u stvari nije, da. Razumeš, znači tolika naučno istraživanje i nije. Opet ti kažem, ta industrijska hrana i te prerađevine, to je najnezdravija hrana bukvalno. E sad, tu ima dosta šećera, ima dosta masti sve, ali opet treba biti umeren u svemu. Naravno, treba isključiti sad skroz sebe i, na primjer, slatkiše. Ja pojedem slatkiše. Da ne treba trivati se onako umereno, jest? Ne jedem svakog dana, ne trpam svakog dana. Ne znam, ja svoje deci sutra ću tačno znati, od Boga zdravlje, tačno ću znati kako će se hrani, šta će da radi, šta ćeš da im usadiš od malena. Razumeš, da oni shvate koja je hrana zašta. Šta je hrana, šta je ovo, razumeš, da shvate i oni sami da budu malo edukovani, zašto ne bi bili svi edukovani, da znaju šta su proteini, da znaju šta su masti, da znaju šta su ugljeni hidrati, da znaju šta je loše, šta je dobro, razumeš? Da. Ali ima tu dosta, jako je bitan i balans, naravno, napraviti balans tu. Recimo ja sad, evo, zadnjih godinu i po dana mogu da kažem da sam se malo opustio po znacima navoda, naravno, što se tiče hrane, jesam i dalje u formi dobroj, nisam u nekoj savršenoj kakoj sam bio ranije, kad sam se takmičio i svašta nešto, ali sam u dobroj formi i mogu uvek da i pomognem drugarima kad imaju nešto da, recimo, prenesemo fizički, da radimo neki fizičko posao, mogu šta god treba, bukvalno. Tako da smatram da u tom smeru treba da ide to vaspitanje, da prvo deca i da edukujemo decu šta je u stvari šta u hrani i da znaju šta čemu služi, a ne da bude užina u školi i pecivo. Mislim, pekara. Ja nisam imao tužinu, ja sam opet se vraćao na ono biro. Ja sam imao parče mesa i pirinač koji je kući pripeljena, parče mesa sam kupio. Tako da ja sam znao i imao sam drugačiju užinu, iskreno da budem. Ali ja sam to hteo, ne zato što me neko terao, nego sam ja hteo to. Znaš
To me interesovalo i to je to. Da. Ovaj, a sad neko ko, na primer, došao kod tebe da smrša, da dobije tu neku transformaciju, koliko je zapravo važno ta njegova posvećenost, da bude onako uporan, ne mora čak i da bude 100%, kako ja kažem, 100% posvećen, ali koliko toliko mora da bude istren u tome da bi se nešto desilo na kraju krajeva? Pa vidi, ja vrlo često kada klijentu ili dalje devojka, momak, muž, žena, nebitno, stariji, mlađi, kada dam plan iskrene, da? Napravim za njega, dam, oni kažu, jao, mnogo hrane. Puno hrane. Ja kažem, da, ali ti si kalorijski više unosila ranije. Samo da. Što je izvor kalorija bio mnogo loši i sad je mnogo bolji. Opet je ono, priprema hrane jako bitna. Krompir, kuvan, pečen, baren, kako god, na 100 grama ima 80 do 90 kalorija. Tako, ima 20 grama ugljenih hidrata puta 4, 80 do 90, nebitno, gore, dole. A pomfrit na 100 grama ima 350, 400. Iz kog razloga? Zato što ima previše ulja. E tu se pravi razlika. Znači, krompir je krompir, samo ti biraš da li ćeš da ga uništiš ili ćeš da koristiš. I taj krompir je bio isto sad dosta kroz demonizovan, bukvalno, ali da. To je druga tema, nebitno. Svako ko se posveti kad dođe, bar 70-80% vidi promene jako brzo. Dešavalo mi se mnogo puta da ne znam više šta da radim sa... Uglavnom najiskrenije, žene su jako neodgovorne i jako puno lažu. Da. Mislim da ne bude sad ovo nešto napad na daleko od toga, ali to se mog posla tiče, jako puno lažu. Ima i iskrenih, naravno, ali lažu. Lažu, brate, šure, bukvalno. Da. Zato što, znaš, pitam se, jebote, da li ja nešto grešim, jel sam ja za ovaj posao, jel radim nešto kako treba ili ne radim kako treba. Ne znam više šta da radim s tom ženom. Spustao, povećavao, povećavali potrošnju, smanjivali potrošnju, tražio sam hormonski balans da se odradi, tražio ovo, ništa se ne dešava. Dok ja ne shvatim u čemu je što laže, brate. Da, kažem, ajmo, nije ispoštalo sve. Ja kažem, ajmo od sutra, žene konkretno, svaki ogrok slika. Jedan dan stiglo, drugi dan ništa, treći dan ništa, četvrti dan ništa. Kažem, gde su slike? Kao, pa znaš, nisam stigla ovo, nisam ono, jela sam s nogu, jela sam to. Ja kažem, tu je problem, razumiješ? Znaš, postoje razni ljudi, mogu da te, ono, da se ti zapitaš da li uopšte radiš taj posao kako treba, da li si ti za taj posao. Sa druge strane ima ovih koji mnogo poštuju. Svako ko poštuje i svako ko se drži toga što se dogovorimo, kojemu i drži se planova, ima rezultate. To je nemoguće, bukvalno je nemoguće. Nemoguće, ja toliko puno iskustva imam da je nemoguće. I tačno znam kom šta treba da dam kad uzem, pročitam upitnik i vidim slike šta je on meni. Tačno znam šta kom treba da dam jer imam dosta iskustva. Mnogo veliki broj ljudi je prošao meni kroz ruke, što se kaže. Vidi, čovek koji previše sedi, ništa ne radi, ne trudi se, ide radi smenu, vrati se kući, uveče sedne, gricka, trpa se hranom, kad uvede neke bukvalno minimalne promene, on će vidjeti rezultate. Minimalne promene, samo da provede, da krene redovnije da se hrani i da uvede fizičku aktivnost 3 puta nedeljno. Znači, ili da krene da šeta, videće promene, nema šanse da ih ne vidi. Samo da bude istren u tome, da budeš istren, nešto će se pojaviti pozitivno, jeste. Tako da, imam klijente koji su se toliko striktno držali i da smo pravili transformacije za 3-3,5 meseca koji su mi redovno sve slali, jer onda tačno znam šta njemu treba da menjam iz meseca u mesec, iz nedelje u nedelju. A kad mi ne šalje redovno izveštaj, ne da mi video snimke, ne znam kako trenira, ne znam šta radi, ne znam da li je gladan, ne znam da li ima dovoljno snage, ne znam da li se lepo osjeća, ne znam da li mu prija, ne znam da li se nadima, da li mu smeta ovo, da li mu smeta ono, ja onda ne mogu, kao završio jednu nedelju, šta ćemo sledeću? Pa ne znam ništa o ovoj prethodnoj, šta je bilo. Moram da znam šta je bilo da bi znao šta ti dam u sledeću. Nebitno je, razumeš, opet svako, to je stvar izbora i znači ako si ti tu došao, platio si, nisi tog čoveka kupio i neće taj čovek umesto tebe da trenira, neće taj čovek umesto tebe da se hrani, taj čovek je tvoj vodič, on te vodi, da. Ti obavljaš to što ti da. Ja sam dajte samo smjenice. Tako je, ja sam vrlo često hteo da kažem, to jest rekao vrlo često i 100 puta sam to ponavljao i ponavljam dalje, znači ja sam kapetan, ti si vojnik.
Ako to shvatiš, nemamo problem. Ako ne shvatiš, imamo problem. Neće biti rezultata. Mora da bude tako. Jednostavno, ako ti meni dođeš i kažeš mi, ja ću sad, ej, meni se ovo ne sviđa. Šta ti se konkretno ne sviđa? Ja pitam. Pa jednolično mi je. A šta je jednolično? Pa nemam punjene paprike. Ja kažem, dobro, imaš u obroku meso, imaš pirinač, imaš papriku. A šta je punjena paprika? Molim te mi kaži. Pa sve to. Samo je razlika u načinu pripreme. Uzmi tu papriku, gurni unutra meso i pirinač i imaš punjenu papriku. Jel imaš? Imam. A koja je razlika? Razlika u načinu pripreme, je li tako? Da. To je razlika. Nemam punjenu papriku. Imaš burazir, nego nisi ni video. Onda nemam, ne znam, nemam burger. Imaš i burger. Ajde vidimo. U tom obroku sam ti dao to toliko i toliko ugljenih hidrata. Uzmi jednu. Uzmi parče hleb, uzmi tu junetinu, uzmi to parče kvalitetnog mesa, samelji ga, napravi pljeskavicu, stavi, poklopi sa drugim parčetom mesa, drugim parčetom hleba i ti imaš burger. Je li tako? Pa jeste. Samo nema u njemu previše ulja, nema pojačivača ukusa. Znači, brze hrane, da bi što više zaradile i da bi više profita ostalo njima, one moraju da krenu polako kako odmiče vreme, kad nude kvalitetnu uslugu, kako odmiče vreme, da malo štrpkaju na kvalitetu, što se kaže. Da koriste neke namirnice, mora. Da koriste više ulja, da koriste više nekih stvari koje su jeftinije, da bi to imalo lep ukus, da bi ti se vratio da tu jedeš, a kad budeš pripremio sam, isto ima na Instagramu ko zna koliko profila, devojaka i momaka koji se bave zdravim načinom života i zdravom pripremom hrane, bukvalno spremaju zdrave obroke, tu ima milion stvari na koji način, jaja možda se jedu na 100 načina, nije ti niko rekao da jedeš svako jutro kuvano jaje. Što jedeš svako jutro kuvano jaje? Ne, pravi omlet, ubaci povrće, ubaci pečuške, ubaci ovo, ubaci ono, ubaci sir, ubaci slaninu, ubaci... Sve to ima. Pizza. Nemam picu. Imaš picu i to. Isto imaš picu. Razvuci testo, stavi nebitno, uzmi integralno brašno, razvuci od celog zrna, napravi 100 grama, uzmi razvuci, stavi od ozgo meso, stavi parče slanine, stavi pešurke, stavi malo kečaba. Eto ti pizza. Zdravija varijanta. Pa da. Znači svega ima, samo je malo drugačije složeno. Da. To, nemam punjene paprike, to što sam ti rekao za punjene. Imaš, nego nisi ni video. Nemam punjene paprike. A, dešavalo se 1000 puta, jebi ga. Znaš. Ja, Bože. Pošto danas se sve svodi oko posla, danas se sve svodi oko obaveza porodice i mi retko naučimo kako da zapravo odmorimo. Naučimo mi fizički da se odmorimo, a ne naučimo toliko psihički da se odmorimo, zato što to... danas, kako život danas previše brz i puno stresan, ne naučimo uopšte toliko fizički, psihički da se odmorimo, pa kako sada na neki način ili neke metode da to uspemo? Vidi, iskren da budem, ja na tome radim dosta. Da. Trudim se da ja budem staloženiji, smireniji, da ne planem brzo, da se ne iznerviram brzo, ide mi dobro, trudim se i po prirodi sam malo kažemo, brži, što se kaže. Da. Tako, ali trudim se, radim na tome, ide mi dobro. Konkretno, fizički i psihički odmor su jako povezani iz razloga što ako mi ne spavamo dobro jednu noć, drugu, treću, četvrtu, petu, to nije dobro ni za mozak, nije dobro ni za naše telo, ni za šta nije dobro, zato što jednostavno narušava se hormonski balans, narušava se taj protok energije u organizmu, narušavaju se dosta druge stvari koje na nas utiču negativno, nažalost. Da. Negativni hormonski balans, negativne misli. Vrlo često su ljudima lečene depresije na pogrešan način. Iz razloga što nije se bukvalno uradio da se vidi hormonski balans. Povišen estrogen kod muškaraca može da bude jedan od uzroka. Povišen prolaktin takođe. To može da se dosta reši nekom drugom terapijama, ne antidepresivima, razumeš? I čak, ne mora ni terapijom, imaš muškarce koji ništa ne rade, sede, lenji su, kod njih su ti hormoni u haosu. Čim se pokreneš malo, tebi se organizam vraća u balans, hormoni se vraćaju, pada taj prolaktin, pada taj estrogen, skače ti testosteron. To je jedan od glavnih problema danas. Znači, jedan od glavnih problema kod muškaraca je pad testosterona. Da. I sve je učestalije.
vidiš kakvi sve postoje, bog ti ne da. Tako da polako prelaze u žene. U žene. Tako da to je jedan od glavnih problema. A što se tiče konkretno tog psihičkog odmaranja, po meni svako od nas treba da ima deo dana koji će da posveti sebi. Da li će to biti čitanje knjige? Samo treba da se skloni od tehnologije, to je moje mišljenje, ostavi telefone u tom trenutku, ne da imaš slobodno vreme da listaš rilseve. To je ono što sam ja rekao u jednom rilsu baš, gde su ljudi, kaže, nemam vremena za trening. Uđi na Instagram, uđi na time spent, koliko si danas proveo, 2 sata. Tih 2 sata mogu si da iskoristiš za trening. Znači, imaš vreme, samo sereš malo jebiga. Da. Bukvalno. Znači, to slobodno vreme, treba, svako od nas, kao što sam rekao, treba da ima to, da li će biti čitanje knjige, da li će to biti šetnje u prirodi, po meni, to je, po meni, šetnje u prirodi meni nešto najbolje, iskreno ti kažem. Ja živim van grada na periferiji i kad uzmem, ostavim telefone kući, izađem, sat i po vremena ja šetam, meni to toliko smiri misli, toliko mi smiri taj neki unutrašnji nemir kad ga ima. Nebitno desilo se nešto negativno što se meni ne sviđa u životu, na poslu, kako god svi imamo te neke negativne stvari. Ja izađem lepo, prošetam sat i po i meni to bude mnogo bolje, iskreno. Da. Mnogo mi znači ta šetnja u prirodi, znači skloniš se od tehnologije, skloniš se od ljudi, to meni pomaže. Nekom drugom možda knjiga, nekom trećem će biti, ne znam, trčanje, nekom će biti, ne znam, samo treba da se skloni od tehnologije u tom trenutku, od telefona, od kompjutera, od televizora i od tih stvari. TV ne gledam jako dugo, ako pustim neki film, to je to. Pogotovo danas katastrofa. Tako da je to po meni nešto najbitnije. Meditacijom i tim stvarima nisam se bavio nikad, iskren da budem. Možda bi trebao da probam, nisam. Krenuo sam od skoro da malo čitam neke druge stvari. Imam jednog prijatelja koji je ono dosta se približio Bogu i dosta stvari sam od njega naučio. Ja sam, naravno, ja imam neku, kako da kažem, neku veru od još od malena, gde sam ja se bukvalno i dan danas to radim pre spavanja, uvek se zahvalim Bogu na svemu što imam, prijatelje, porodicu, zdravlje, na kraju i za posao koji imam i šta sam sve uradio, jer smatram da nam je to sve samo trenutno pozajmljeno, da mi to u nekom trenutku vraćamo. Tako da nije to ništa naše, jeste, mi smo zaslužni za to, ali i taj novac koji imaš je trenutno pozajmljen, koji ćeš ti da proslediš negde dalje. Neće niko da ga ponese sa sobom dole, ostaće nekom. Da, zanimljivo razmišljen, nisam baš nikada o tome toliko razmišljen, iskreno. Pa, iskreno da ti kažem, ja sam mnogo puta u životu bio, kako da kažem, nesrećan, ali ne nesrećan, nisam imao, hvala Bogu, nikakvih problema, svakojake nesreće za 10 ljudi, ja nisam, hvala Bogu, imao sam divno detinjstvo, to su mi roditelji omogućili, ali nisam imao. Kad kažem divno detinjstvo, šta je za mene divno detinjstvo? Mi smo se igrali u prirodi, mi smo se po ceo dan smo bili napolje, nismo koristili toliko te telefone, društvene mreže. Ja sam opet to malo žrtvovao, kao što sam ti rekao malo pre. Opet mnogo je bila zdravije društvo, zdravija sredina. Okruženje je bilo skroz drugačije. Tukli su me roditelji često, tukli su me drugari, tukao sam se ja, iskreno da budem. Danas to, ne da Bog da neko uzme da udari svoje dete po guzici ili negde, možda ga odvedu odmah, razumiš? Mislim, i to je katastrofa po meni. Ali, što se tiče, šta ste, evo ti kažem, ja sam, bio sam nesrećan nekoliko puta u životu i ima dani, naravno, kad se osjećam tugu i kad sam nesrećan i ne znam što je to tako, razumiš? I onda prvo treba da budeš zahvalan na onim stvarima koje imaš, da shvatiš šta imaš, gde si, onda se to mnogo lako menja. Tebi onda ti shvatiš da si ti zdrav, živ, da si se jutros probudio, da imaš, budeš zahvalan i da ceniš te neke stvari koje drugi ljudi nemaju. Da. Glup primjer, ali dešavalo mi se, povredio sam se bio par puta u životu ozbiljno, mislim ozbiljno, nisam mogao da odem na trening, bolela me leđa, kolena, nisam mogao da se, ne, jednostavno sam se povredio, baš mi se tad išlo na trening.
tad kad sam povređen. A kad nisam bio povređen, nekad mi se dešavalo, ja ne mogu, mrzi me. Znaš, tek kreneš da ceniš neke stvari kad ti se nešto desi. Ja, na primjer, ruka mi bila u gipsu, nebitno, bio sam se posekao ovde, bio sam ozbiljna posekotina, manji sam bio, nisam mogao mjesec i po dana, dva da treniram, ja sam teo od samog sebe da pojedem, razumiš? I onda posle kad mi dođe period kad mi ništa nije, hvala Bogu, mogu da idem na trening, mene mrzi, ja kajem seti se, majmune, šta je bilo kad si bio u gipsu, kad nisi mogao, seti se, i onda kajem, ajmo bolje mi tamo, jeste da mi se sad ne ide, idem, razumiš? Ja sam taj čovjek, idem, to je to. Da. Hteo sam da ti kažem da što se tiče tih nekih stvari i što se tiče ta vera u Boga i to što smatram da je jako bitno, da je jako bitno da roditelji od malena uče svoju decu veri i da znaju gde su, šta su, ko su i odakle su, i da je to jako bitno i da znaju ko su mu bili i baba i deda i kako su živjeli. Naravno. I šta su radili. Uvijek je lepo to znati i, na kraju to, kraja. Da. Tako da ja smatram to jako bitno za dalje vaspitanje i dalje odrastanje tog deteta i prenošenja s kolena na koleno, gdje će to dete sutra svoje dete da vaspita, da se to zadrži. Jer, razumiš, mi smo malo, ja moram da kažem to, mi smo malo, poseban smo narod, iskren da budem, mi Srbi smo takvi i to je to, tako da naš neka tradicija mora da postoji. Da. Iskreno, ja, meni to, i ta vera u Boga i sve to, sad neću da zvučim da nešto pametujem i da se tu sad pričam o tome nešto detaljno, meni je dovoljno što ja učim sebe neke stvari i čujem od nekih mnogo učenih i pametnih ljudi i koji su mnogo bliže Bogu i koji se time bave i koji žive, to je njihov život, ja sam od njih to čuo i ja nikad nisam vidio nekog od njih da je toliko nervozan, tužan, uzrujan, depresivan, ima svoj mir u sebi, zna šta na čemu je zahvalan, zna šta treba da ceni. Tako da su te neke stvari što se tiče psihičkog mira i to meni, po meni, najbitnije. Da. Al sad, na primjer, htio sam te pitati kako, na primjer, da budemo više usredsređeni na dati moment, kako da budemo više u trenutku, kako da uživamo u nekim stvarima više. Kako što sam rekao malo pre, da se obratim više Bogu, da idem više ka toj strani, da radimo na nekim drugim zdravim navikama, kako sad to da uspemo sam u tome? Vidi, ja sam bio, nemam potrebe to da ne kažem ili da krijem sad, kod psihoterapeuta par puta, iz razloga što sam hteo da vidim kako je to, da vidim šta taj čovjek meni može da izvuče, što ja ne znam, što možda znam, a ne mogu da dođem do toga. I da budeš, meni taj čovjek mnogo lepo rekao, evo mi sad sedimo na trosedu, ovde na sofi sedimo, u trenutku smo ovde, pričamo, razmišljamo o tome što radimo trenutno, kad naiđu neke te loše misli, treba malo da budeš svestan trenutka, da shvatiš na čemu si zahvalan, da shvatiš da te neke stvari koje ti imaš, to je opet ovo prethodno pitanje, da shvatiš koliko si u stvari srećan, a misliš da si nesrećan i da materijalne stvari su jako smešne u odnosu na sve druge stvari, kao što su zdravlje, porodica, odnosi sa prijateljima, prijatelji, to ne može se porediti, to velika većina ne shvati, nažalost, i misle da su samo pare bitne, kad dođe do para onda shvati koliko je nesrećan. Znači, imaš onog mnogo lepo poređenje, u Porsche-u sedi, plače, tužan, i u jugu peva i veseli se. Znaš, svako bira u tom trenutku, razumeš? Tako da nije sve u novcu i nije u tim materijalnim stvarima. To samo može ti omogući neki bolji osjećaj, da si ti bolje osjećaš. To je samo kratkoročno, dugoročno. Da, a neke druge stvari su mnogo bitnije. Da, jeste. U meni. Da. A da budemo prisutni u tom trenutku, i sad recimo ja sam imao dugo problem sa tim, ja recimo odem, ne znam, odem na plažu, legnem i sad ja krenem da mislim o nekim stvarima koje su meni bitne u životu, u poslu, u problemi, svašta nešto, i trudim se da to, znaš, tako da nisam mnogo merodovan ti dam odgovor na to pitanje, jer ja se trudim da u tom smeru napredujem i da budem prisutan u trenutku i da shvatim da taj trenutak koji se sad dešava, da je samo sad i da neće se ponoviti, i da treba da uživaš sa porodicom i sa prijateljima i sa devojkom i sa ženom i kako god u tom trenutku, gde ste, šta radite, da shvatite da je to nešto što je neka, da budete zahvalni na tome,
I to je ono meni najbitnije, iskreno da budem. Da. Znaš, tako da, ne znam šta bi ti drugo rekao. Pa mislim da si rekao dovoljno. Pa rekao si i više nego, nego potrebno, jest. A ja bih se vratio sad na neku drugu temu. Ovaj, ostao svako još par pitanja i zatvorio bih današnji podcast. Da li ovako sam, na primjer, mladi trener, pošto ih imam, da prosiš, mali milion, pogotovo na Instagramu, ovaj, i postavljaju tako te neke abnormalne, nerealne cifre od, ne znam, par stotina hiljada, tako reći, uspešnih transformacija, i pogotovo kad tako imaju malo godina, mislim malo godina, 20-25 godina, ovaj, da je to moguće da za toliko malo godina u celoj toj sferi i u industriji da se postigne tako nešto? Pa ne znam u kojim brojkama tačno misliš, ali ja ti mogu reći da ja imam to i mogu i da pokažem uvek, da ja sam sa nekih 25 godina imao preko 5000 klijenata. Da. Što online, što uživo, radio sam i uživo, i to imam ja bazu tih klijenata i dan danas, i moja platforma to sve čuva, jer ja tu bazu koristim uvek u budućnosti. Tako da ja to slobodno mogu da kažem uvek, znači imam i dokaz, naravno neću dokazujem nikom ništa, nego kažem samo iskreno kako jeste. E sad, razno razni ljudi su se koristili raznim metodama da dođu do klijenata, da privuku pažnju, da vrlo često i namerno rade neke stvari da bi se pažnja privukla, jer razumeš, ti kad sad nešto slažeš previše, onda mnogo veliki broj ljudi se uključi, krenu da priča o tome i ti si opet tu na glasu. Znaš, opet da. Si dobio neku pažnju. Neku reklamu. I onda će se da. Neki od njih javiti i reći daj da vidimo, možda je upravo, i krenuće da radi sa tobom. Mislim, to radi velika većina. Mislim, velika većina sad. Ima i mnogo kvalitetnih momaka na našim prostorima ovde, pogotovo u Srbiji i na Balkanu, koji stvarno rade posao kako treba i koji se trude i napreduju i trude se da pruže kvalitetnu uslugu, i stvarno kad vidiš da neko stvarno radi posao kako treba, bude ti drago. Da. Iskreno. Tako da, a velika greška je što ljudi danas, što se tiče tog online posla, ne rade nikad, nisu radili uživo sa klijentima, odmah bi da krenu online. Ja sam recimo radio, sa 17 godina sam krenuo da radim uživo, i imao sam, i radio sam, pa do pre možda godinu i po dve, pre dve godine sam radio uživo i da sa ljudima. Znaš, tu je mnogo drugačije iskustvo i mnogo više iskustva stekneš i o pokretu i o tome kako se čovjek ponaša, i stekneš taj neki osjećaj kako da mu preneseš. Da, i kako iskustvo, se postaviš prema drugim ljudima, jeste. Da, i ti međuljudski odnosi i to učiš, onda dođe neki čovjek koji je od mene stariji, može otac da mi bude, pa mi onda dok smo u pauzi ispriča nešto što meni bude korisno, pa naučim neke stvari, razumeš, nisi odvojen od toga skroz, tako da ja bi uvek, nikad ne bi menio te stvari, da mogu da vratim vreme, ne bi nikad menio, uvek bi se zadržao na tome da radim uživo sa ljudima i da polako krećem da idem ka online-u, jer online je jedino zašto je dobro, je, ne zašto je dobro, nego zašto je bolje od uživo, jeste zato što možeš da imaš veći broj ljudi, jer fizički, odnosno nemoguće je da imaš, da napreduješ personalno, odnosno uživo toliko, možeš ti da otvoriš svoj studio, da zaposliš druge trenere, da oni rade za tebe, ali u svakom trenutku će neko od njih poželeti da ima to, da ima svoj studio, razumeš? Da. Tako da smatram da to nije puno održivo. Ima uspešnih studija u Srbiji, slažem se sa tim, i rade ljudi stvarno dobar posao i u Nišu i u Beogradu, znam, ali ja sam ipak izabrao neku drugu stranu gde više volim da radim online, jer imam više vremena, imam i manje stresa, iskren da budem, i to je to. Da. Ovaj, imam još jedno pitanje, ovaj, i to bi zatvorio današnji podcast. Posle koliko vremena bi trebali sad, na primjer, da povećamo našu uslugu, da na primjer posle godinu, dve, pet godina, deset, koje je to tvoje sad mišljenje na tu temu? Vidi, moje mišljenje nije da treba da povećaš uslugu, odnosno cenu usluge onog posle nekog vremenskog perioda, nego onda kad shvatiš da ti daješ nešto kvalitetno i da ga radiš sa ljubavlju, sa dosta ljubavi, da ga radiš sa, da si ti u tome i da pružaš stvarno kvalitetnu uslugu i da veruješ u to što radiš. Jer mnogi rade posao, a ne vole da ga rade.
Razumiješ, da, da rade preko posao, one stvari, da ne da, kažem. Da, bukvalno, radi ga tako. Znači, rade posao, a ne vole to što rade. Razumiješ, ja recimo, ja sam skoro podigao cenu, planiram da opet podignem cenu. Na taj način sam i, da kažem, odbio neke, ne mogu da kažem dosadne ljude, ali moram... Isfiltrirao. Pa isfiltrirao, da kažem, neke ljude, jer, znaš, imaš ljude koji su nerealni, imaš koji su bezobrazni, ima svakojakih ljudi na internetu. Ipak je to online posao, nemaš kontakt, nemaš, znaš, mnogo je drugačiji kad ja tebe pogledam u oči i ti mene i pričamo, i kad pričamo preko tastature su svi mnogo moćniji, jači i besniji, kako god, a kad se vidi uživo, znaš, nije mu sve jedno. Tako da, ne bih ja to posle nekog vremena, nego onda kad ti shvatiš da si stvarno kvalitetan i da radiš svoj posao kako treba, tad bi povećao svoju. Da. Ja sam povećao sad, skoro, ovog leta sam povećao, planiram posle mnogo godina opet. Da. Jer ne zato što sam sad ja tu nešto želim što više para, daleko od toga, nego smatram da ono što pružam i ono što dajem vredi mnogo više od onoga što trenutno naplaćujem, jer ja sam klijentu uvek dostupan. Naravno, neću nekad odgovorim odmah, neko će se čekati malo, ali recimo ja od njih tražim da redovno šalju video snimke, da redovno šalju izveštaje, i putem tih video snimaka da mi učimo tehniku i da što bolje on izvodi te vežbe, što je mnogo bitno. Da, ništa, ja bih ti se zahvalio na današnjem podcastu, baš mi je bilo lepo pričati sa tobom, baš sam ono i dobio neke nove vidike, nešto novo naučio, da mi svakog podcasta bar nešto da izvučem korisno i pametno, mislim od svakog može nešto naučiti. Drago mi je i hvala vam na pozivu i mnogo mi je drago što se trudite, mladi ste momci, trudite se, vidim da se trudite i mnogo mi je drago zbog toga. Ne, hvala ti još jednom. Ako se vama sviđa podcast, možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, predložite nove goste, subscribe se na naš YouTube kanal, do sledećeg podcasta, vidimo se.